Ukrajinska vojska izvela je napad na Novu Kahovku u Hersonskoj oblasti, a rakete su pogodile stambeni sektor, saopštio je predstavnik gradske administracije Ruslan Agajev. Kako je precizirano, usled udara raketa zapalila se kuća, a na licu mesta su vatrogasne brigade. Sve koji žive na teritoriji Ukrajine, molim, zamislite se koga podržavate, ovo je teror, rekao je Agajev.